Dobar dan, moje ime je Borko Kašanski, ja sam glavni urednik Srpskog telegrafa i novinar 30 godina, ali evo ovo je prvi put u životu da sa nekim radim intervju ili pravimo neku ispovest na groblju. To nije slučajno, moja sagovornica ne treba ni predstavljati, Jovana Jeremić, i zajednički smo doneli, koliko god se to možda nekome neće svidjeti ili šta god misli o tome, odluku da baš na njen rođendan na ovom mestu započnemo naš razgovor. Nije ni važno šta drugi ljudi misle. Ja da sam slušala šta drugi ljudi misle, nikad ne bih napravila ovoliku karijeru. Apsolutno pravo mesto odakle treba da počnemo ovu celu priču i ne treba da ti bude začuditi što ovde radimo baš intervju. Ja sam Škorpija. Škorpije uvek imaju, da kažem, tu jednu dozu smrti, ali i novog rađanja. Škorpije su najmoćniji znak u horoskopu jer imaju tu mogućnost obnove kao Feniks da se rode iz pepela. I ovo je zapravo prvi rođendan bez mog oca. Ja nisam želela da to bude bez njega, nego da svoj rođendan započnem sa njim, pa onda i sa rođendanskom zabavom i sa svim onim što dolazi nakon toga. Da, moja starija ćerka je inače Škorpija, pa Jel tako? lepe su to reči da se čuju i da je takav odnos. A reci mi, negde se po medijima provlačilo, možda i kod nas u Srpskom telegrafu, da je ostao neki amanet svog oca koji ti treba da ispuniš na neki način. Moj otac, poslednje reči mog oca su bile definitivno da čuvam Leu i da nađem pravog, misleći na pravog muškarca, na mog zaštitnika, na mog drugog supruga sudbinskog. I sad ulazimo u tu životnu fazu. Pričat ćemo o tome naravno detaljno kada zaista u moj život dolaze neke velike stvari, a jedna od tih velikih stvari je svakako i odabir adekvatnog partnera za do kraja života. Jer prošli smo sve te neke faze i ozbiljnih veza i svega. Sada jasno i precizno znam šta želim u svom životu. Ti jako dobro to znaš da sam ja neko ko je tu svoju posebnu energiju i tu fatalnost koju imam u sebi. Nisam želela nikada zloupotrebim ni da gubim vreme na neke stvari koje nemaju perspektivu. Moj zapravo jedini sada, da kažem, još neostvareni cilj jeste definitivno moja druga porodica i još dece. I to bi moj otac voleo i to će uz Božju pomoć tako i da bude. Dolazeći ovamo, čini mi se, malo sam išao iza tebe, par koraka da si rekla zdravo tata. Evo me, ti tako pričaš s njim, misliš i da nas čuju ti neki ljudi? Apsolutno da, i ja opet kažem, moj otac nije umro, on je se samo preselio, telesno više nije tu, duhovno je gore na nebu, ali ja znam da je on tu. Ja to prosto osjećam u milion nekih drugih stvari kada radim, kada razgovaram, kada sada sklapam dogovor, kada upoznajem druge ljude i druge muškarce posle njegove smrti koje sam upoznala. Svi ti neki ljudi koji su ušli u moj život i posle tatine smrti su bili ozbiljni kao smrt. I svi su me, kako da ti kažem, jako poštovali i percepirali u svakom smislu. I znam da svi ljudi koji budu ušli u moj život i posle ovog rođendana, jer mislim da meni sada ide jako jedna važna životna godina, ova 25. 26. odnosno moja 35. 36. da će to biti prosto ljudi koji će moći negde to sve i da ponesu i da iznesu. Bilo ako gledaš krug prijatelja, bilo ako gledaš krug ljudi koji su na poslu, bilo ako gledaš emotivnog partnera koji mi je sudbinski. A reci mi još, otac ti je u junu umro, tako? 26. juna. Da. Evo, tad do danas bilo neke situacije u kojoj si osetila da ti šalje neku poruku? Bilo je više puta u smislu tog nekog mog unutrašnjeg osjećaja kada razgovaram sa ljudima kako treba da postupim i šta treba da uradim. Da, bilo je. Apsolutno da. Ali konkretno sada da ja znam da je on definitivno tu, dešavalo mi se, na primjer, nekad kad sam na nekom mestu iznenada i neočekivano da prosto kao da čujem neku vrstu glasa i neku vrstu intuicije šta treba da uradim u datoj situaciji. I sve sam poslušala. Da, pa nismo pričali mi nikada, mislim, sad kad već došli smo na tu temu, kakav je tvoj stav uopšte prema toj religioznosti i zagrobnom životu? Šta misliš, šta postoji? Pa ja prosto verujem da ljudske duše su uvek tu negde sa nama, da svako od nas ima tog anđela čuvara. Izuzetno verujem u Boga i verujem u to da čovek mora se truditi tokom svog života da bude dobar čovek, jer na kraju sve što ostaje da li si bio dobar ili ne. I to ostavljaš u amanet i svojoj deci. Pa otuda imaš mnoge ljude koji vuku ta porodična prokletstva. Jer znaš šta je poenta većine ljudi? Žive od danas do sutra, kao da sutra ne postoji. A to sutra, ti grehovi koje čovjek čini za života ostaju prevashodno njegovim unučićima, unukama, deci i tako dalje. Posebno tu treba da vode brigu
kako žene, ali najviše i muškarci, zato što muškarci znaju tokom svog života, na primjer, nehotice da povređuju bilo svoje kumove, bilo svoje partnerke. Sve se ti grehovi, ti ljubavni gresi, ja uvek govorim o tim ljubavnim gresima, zato što ljudi olako pristupaju ljubavi. A zapravo ljubav je najdragocenija i najskuplja stvar. Ti ljubavni gresi se prenose s kolena na koleno i posle, na primjer, imate nekoga čiji su unučići. Ne mogu da se udaju, ne mogu da imaju dece, ne mogu, imaju probleme, imaju katastrofalne partnere. To je sve što je ostalo od nekog dede, pradede koji nije poštovao ženski rod ili je neku ženu rastužio previše ili je ona propatila ili obrnuto, ako po ženskoj liniji ide to prokletstvo. Znači mora da se vodi računa, ja kažem ja imam žensko dete, milion stvari možda u životu bih do sada uradila potpuno drugačije, ali nisam uradila jer ne želim da moja ćerka i sutra moja deca koje budem imala na bilo koji način vuku neku karmu sa moje strane. Bolje ja da podnesem neki teret, ali da njih ostavim čiste. A kad smo kod tih loših postupaka, jel ima, tata ti je bio jedno vreme bolestan, posle umro sad ovaj period do sad, jel ima neko da te onako razočarao, da si mislila i očekivala da, ili ih ima mnogo obično u tim teškim Nema situacijama? mnogo, ali ima. Nema mnogo, ali ima. I obrnuto ću te pitati da li te neko oduševio? Jeste, oduševili su mi ljudi iz moje prošlosti koji su se pojavili ni od kuda i ni odakle, zato što me vole i vole me i dan danas. Ti ljudi su me oduševili i nikada im to neću zaboraviti, a opet su me i razočarali neki koji su mi bili najbliži, za koje bih mogla da dam i mogla sam da dam ruku u vatru da će biti uz mene do kraja života, nije se ispostavilo tako. Na neki način, bez obzira na njihove probleme koji su tu bili i šta god da je bilo u pitanju, izvršili su jedan vid izdaje, ali ja sam im svima oprostila. Jer jednostavno ja sam dovoljno velika da mogu da oprostim, ali da zaboravim ne mogu iz razloga što ja u takvim situacijama nikada to ne bih uradila. Ali valjda je to život i zato se razlikujemo, zato sam ja na tronu, a neki drugi nisu. I to je to. Misliš da je taj oproštaj, da završimo set pitanja, misliš da je taj oproštaj jako važan, jer ja znam i po sebi, najteže je oprostiti nešto. Pa ja prvo nisam mogla da oprostim nekoliko meseci, a onda sam oprostila ne zbog njih, nego zbog sebe, da bi se ja oslobodila tog besa prema njima, jer prosto ja u životu sve mogu da oprostim osim izdaje. A oprostila sam i izdaju. Zato što ja moram da budem srećna. I nekako kada oprostite, onda prebacite taj teret odgovornosti na tu drugu stranu koja je pogrešila. I to su neke stvari, tu se vidi veličina čoveka. Na kraju shvatite da niko vama ne može da uzme nešto što je vama suđeno. Ne možete prestati ako jeste, niti postati ako niste. Znači, ono što je čoveku negde suđeno, to će da mu se dogodi, ali mi živimo u svetu kukavičluka. I sve više i više ljudi, i muškaraca i žena koji su velike kukavice. Ja ne podnosim kukavice i meni su kukavice najveća šteta za čovečanstvo. I tako je nastao taj jovanizam moj. Nisu problem pokvareni ljudi. Ti od pokvarenog znaš šta možeš da očekuješ. Najopasniji su slabi ljudi. Jer ti slabog štitiš, voliš, braniš i slab te prevari u minutu kad treba da odigra za tebe. I slab te, bipujte me u poslednjem momentu i napraviti štetu više nego ovaj koji je pokvaren. Jer ti ćeš od pokvarenog da se čuvaš, a slabog štitiš. I on te najviše povredi. Tako da, oprostite svima njihove slabosti, jer kada oprostite, onda vi postajete jači i onda što pre oprosti čovek, pre mu dođe ono što je njemu suđeno po njegovoj energetskoj frekvenciji. I shvatite na kraju da je svako radio onako kako misli u datom momentu. Ali, nažalost, nečije odluke nisu bile u skladu sa situacijom i nisu bile u skladu sa nekim ljudskim moralnim načelima i nisu bile uostalom ni u skladu sa ljubavlju. Jer ljubav je najveća vrednost u životu i uvek volim da citiram tu rečenicu, otkriće se na strašnom sudu da je jedina važnost na ovom svetu bila ljubav. I ja stojim iza toga. Ljubav je uvek iznad svega i ne postoji ništa u mom životu što je ispred ljubavi. Sutra i kada se udam i kada budem imala drugog supruga, niko ne može da bude ispred mog čoveka. To je prosto, ja sam takav je bio moj otac, takva je moja majka i s takvom ženom razgovaraš. Tako da, shvatila sam kroz ovaj naš posao da mnogo malo ljudi govore o ljubavi jer to je zapravo najdragocenije i najređe. Jer je najteže da se dobije. Jer to ti je blagoslov. Kada sretneš nekoga ko te voli bezuslovno, to je blagoslov Boga. Ako prokockaš taj blagoslov, onda ide u ozbiljne kazne. Jer se to više ne vraća. Dobro, ja sam mislio da malo pokrijemo i neke ovako, što kaže, ozbiljne teme u odnosu šta se sve u državi dešava. Možda su to i još teže teme
od onih, tako da, ne znam, ima tu jedna lepa klupica, Ajmo. ne znam da će gledalci to videti, pa u danu dok mi ovde pričamo i razgovaramo, imali smo jedno 7 ili 10 dana proteklih sa izuzetno, da tako kažem, lošim vestima za Srbiju, a u Da. stvari Srbija ni kriva ni dužna. Znači imamo 11 meseci blokada, to bi te molio posebno da mi kažeš tvoj odnos i kao nekadaš jedne od najboljih studenta prava, kako uopšte vidiš te blokade fakulteta, pošto ih ponovo najavljuju za treći, bar će pokušati, a više me sad zanima, znači dobili smo početak primjena sankcija, nisu. Dobili smo odluku Evropske unije da će obustaviti od 27. po svemu sudeći dotok ruskog gasa. Na sve to i Rusi nam uslovljavaju i sa produžavanjem tog gasnog aranžmana, tako da kako bi sad, evo, ja kad sve to gledam, kako se to sve svali i svi mi očekujemo to Da će da Vučić reši reši Vučić. problem. I uopšte niko ne sumnja, ja sa kim god pričam kaže, ma Vučić će to rešiti, šta me... Da, to ti je kao i u životu. Vučić je neko ko je ekstremno odgovoran čovek i očekuje se da je on taj čarobnjak koji sve rešava. Ja smatram da je to inače pogrešan pristup stvari u politici. Mislim da je trebalo da naša politička scena ima više Vučića ako je to moguće bilo. Da se naprave prosto takvi neki ljudi, a ne samo da on vuče kao magarac. Mislim da je on tu negde napravio magareću uslugu mnogim ministrima u svojoj vladi. Da je jednostavno morao da bude malo stroži prema njima u tom nekom kontekstu. Si ga pitala, izvini, bio je kod tebe u emisiji? Da, zna on moj stav. On zna da ja vrlo često napadam ministre, zato što ja smatram da jednostavno ne može na čelu ministarstva da bude neko ko je nesposoban i ne može da bude neko ko ne grize. Znači, jedno je kad je neko obrazovan i on mora da bude čovek koji zna tu tematiku, ali mora prevashodno da bude menadžer svog resora. I mora da se bori i za novac, i za rešenje problema. Znači, to pitanje gasa, ne može samo Vučić da se bavi pitanjem gasa i energetske krize. Tu mora da se bave svi ljudi u tom ministarstvu. I resorni ministar i svi ljudi vezano za to ministarstvo i direktori javnih preduzeća u vezi sa energetikom i sa gasom. Znači, svi zajedno moraju da rade na rešenju tog problema. Jer to će biti ozbiljan problem. Znači, mi ćemo morati mnogo više novca sad da odvajamo ako ne budemo koristili ruski gas. S druge strane, ja sam od Rusa očekivala više u ovoj situaciji. Nekako, malo sam očekivala da će više da nam izađe u susret i sa NIS-om. Ajde da vidimo kako će ovo sada da se reši. Jer ja duboko verujem da će susret Putina i Trumpa negde malo nama olakšati ovu celu situaciju. Da, ali da li je to neki dokaz da pričali smo o ljubavi u životu, a imali onda ljubavi u bratstva, u politici, u odnosima država? Ne. U politici je čist interes, a ljubav je za emotivne odnose. Mada ja politiku gledam i kao emotivni odnos muža i žene, najiskrenije, gde ti tu dosta stvari možeš da poistovetiš opet sa ljubavlju. Ako hoćeš da bolje razumeš i te političke odnose, vidiš da nema ljubavi. Ja mislim sada da će Putin i Trump negde ući u ljubav, ajde tako da kažem, i da će negde Trump to učiniti da bi Kineze stavio sa strane. Njemu su Kinezi najveća opasnost. Da, dobro, ti si izveštavala, je li tako, sa izbora tih istorijskih kad je Trump pobedio, pa kako vidiš taj njegov, si očekivala više ili iznenađena ili je nekim potezima? S mnogim potezima sam iznenađena. Povlačenje ambasadora koji je trebao da bude u našoj zemlji, Brnovića, ne znam zbog čega je to urađeno, ali verovatno iza toga se krije isto nešto onako poprilično jako i ozbiljno. Očekivala sam u tom kontekstu da Trump malo brže rešava neke stvari, ali vidiš da nije to baš tako. Ne može odmah da prestane rusko-ukrajinski rat za 24 časa, ali mi se dopada što pokušava da nađe zajednički jezik sa Vladimirom Putinom, s tim što menja mnogo svoje mišljenje. A Putin je čovek, pošto znam Putinovu natalnu kartu, on ima Veneru u Škorpiji kao ja, ima mnogo sličnih planeta, on i ja imamo. Putin je vrlo dosledan čovek i Putin će sve u životu da oprosti osim izdaje. On je to i sam rekao u jednom intervjuu. Tako da Trump i Putin mogu da nađu zajednički jezik, ali problem u toj ljubavi između Trumpa i Putina jeste ta Trumpova nepredvidivost i promenljivost, a Putin je vrlo dosledan. Ko je to onda muž, a ko žena? Pa muž je Putin, a boga mi, devojka je Trump, ja bi tako rekla u ovoj situaciji, žena je Trump. Ali dobro, ja verujem da će se tu negde iskristalisati sve, ali mislim da, što se Evrope tiče, mislim da Evropa je ozbiljno na kolenima i da će sve gore i gore tu biti. Pa to, nije mnogo utešno za nas, jel? Pa nije, jer nama je slaba Evropa, slabi mi.
podjednako. I u Nemačkoj je jako loša situacija, ljudi se dosta žale. Ja pričam s mnogim ljudima iz Nemačke, to više nije ista priča koja je bila. Mislim, suštinski niko nema para. Problematika slučaja je što niko nema para. Posebno, evo, pričamo o blokaderima. Ja sam rekla, to nije smelo da se dogodi. Nama je se to dogodilo jer smo imali i na čelu Ministarstva prosvete ljude koji su kao po kazni bili ministri prosvete. Ministar prosvete mora da bude alfa i omega, mora da bude britka sablja. Moj karakter mora da ima, najiskrenije sad kažem. Znači, danas, sutra, ko bude bio ministar prosvete ili evo i sad Dejan Vuk Stanković, znači tu mora da bude čovek koji to ministarstvo doživljava kao svoju kuću i koji tu ne dolazi da radi po kazni, jer nije dobio nijedno drugo ministarstvo, nego je došao tu da sredi sistem. Jer ljudi, od obrazovanja sve ide. I mi moramo da menjamo svest. Da ne govorimo da nije važno šta si završio, nego da je jako važno da si obrazovan, ali tačno i druga stvar, da je taj indeks i ta diploma samo ulaznica u svet odraslih. Posle dalje nadograđuješ se svojom sposobnošću. Dobro, ti sad recimo prođeš pored pravnog fakulteta svog, on sad, i ja sam ga završio, on isto moj, isto tvoj, isto tih tamo blokadera ili sad oni kao polažu neko veće pravo na tu žuta kuća su je zvali još onih davnih godina? Pa vidi ovako, oni su oblepili pravni fakultet, to ne liči na moj pravni fakultet koji je bio mega sila 2009. kad sam ga ja upisala i završila 2013. Ali ja svoj fakultet ne dam i neću ga nikad dati. I da sam, na primjer, ja student sada kad su oni pravili blokade, ja to nikad ne bi dozvolila. Ja bi se vrlo borila da radi fakultet. Vrlo bi se borila da polažem svoje ispite. Ne bih dozvolila da dođe do te vrste blokada. Tu su mnogo manuli dekani jer su bili u sprezi sa različitim centrima moći, strane moći i primali su ozbiljnu lovu i ja smatram da je velika odgovornost dekana što su dozvolili da fakulteti budu blokirani. Jer ko meni može da blokira moj fakultet ako ja to ne dozvolim? A ja sam šef fakulteta. Ko meni može da blokira emisiju ako ja to ne dozvolim? Ko meni može u emisiji bilo šta da može da uradi, ali ja mogu da ga poklopim. A s druge strane, ako ja ne želim da se nešto uradi, pa neće se to ništa ni uraditi. Znači, vrlo je jednostavna stvar. Tako da, samo da ne peru ruke i da ne svaljuju odgovornost na neke druge ljude. Vrlo su tu dekani umešani. Ima li do nas medija tu isto neke odgovornosti i mi smo nekako rascepkani, podeljeni, jedni druge sapliću? Čak najgore neki, evo mene i tebe, neki sigurno će reći ovo nisu novinari. Naravno da će reći. Pa dobro, zato što oni, ja smatram da kod mene ti je ko kako voli. Bitno je samo da ti ne ugrožavaš drugu osobu. To što ti ja pričamo na grobu moga oca o društveno-političkim temama, za neke će da bude morbidno, za neke će da bude interesantno, zato što će razumeti razlog zbog našeg dolaska. To je moj prvi rođendan bez mog oca i shvatit će koliko je meni moj otac bio važan, kao u filmu Kum. Setite se kad umire glavni otac kuće, to je Vito Corleone. Michael Corleone preuzima ceo biznis. Michael Corleone igrom slučaja je treće dete u porodici kao ja, koji uopšte nije želeo da bude deo te priče, ali ga je sudbina napravila da postane big boss. Tako da ja sam treće dete u mojoj kući i neke stvari su mi se u životu desile koje uopšte nisam želela, ali kad ti se dese onda hvataš lava za glavu i obuzdavaš ga. Prema tome, različiti ljudi, različiti ćudi. Ali mislim da smo mi mediji pogrešili u jednoj stvari. Mnogo smo otišli u površnost. Ja prezirem površnost i borim se protiv toga u sopstvenim emisijama. Mnogo se malo priča o suštinskim stvarima. Mi ne pričamo o porodici, mi ne pričamo o deci, mi ne pričamo o pravoj ljubavi. Znaš kako pričamo o porodici? Površno. Da treba imati porodicu i da treba žene da rađaju što više, ali niko ne postavlja pitanje koji su preduslovi da bi žena rodila i niko ne postavlja pitanje kakvi su tamo danas brakovi. Jesu li to brakovi jer se ljude vole, jel se brakovi sklapaju iz ljubavi ili iz interesa? Pa kakvi su? Pa većina su lažni. Jer mi vaspitavamo naciju da se u brak ulazi iz interesa, a ne iz ljubavi. Naprimjer, moj otac i moja majka i moj kum i kuma, i Kuba mi je preminula pre neki dan, isto godište kao tata, to su ogromne ljubavi. Ja sam vaspitana u porodici da se udajem iz ljubavi. Ja nisam vaspitana da idem mozgom kad je udaja u pitanju. Niti ću ikada ići, jer ja smatram da najlepša deca koje se rađaju su deca iz ljubavi. Tačno se vidi dete koje je rođeno iz ljubavi, a koje je iz interesa. Da mi samo ne zamere. Ružna deca, pošto postoji ružna i lepa deca. Ružna deca, to vidiš kad porastu, to se vidi odmah da tu je bilo nekih dugih marifetluka i interesa. A vidiš, na primjer, dvoje ružnih ljudi. Muškarac i žena uopšte nisu lepi, ružni. A dete im ko anđeo, zato što su se voleli kad su ga pravili. Zanimljivo. To je interesantna teorija, ali proveri pa ćeš videti. Tako da moramo više da pričamo o pravim stvarima, o emociji, o ljubavi, o tome da nije ništa iznad ljubavi, o tome da ljubav zahteva žrtvu. Mi danas vaspitavamo mlade žene da ne treba da se žrtvuju. To je greška. Ne može bez ljubavi, nema velike ljubavi bez žrtve. Naravno, žrtva mora da bude umerena i da ima neku granicu, ali ljubav je žrtvovanje. Ljubav ne može da bude samo da vam je lepo.
Znate, to pogledajte i u filmovima. Sve velike ljubavi imaju svoje velike izazove, ali kad prevaziđeš te izazove, onda formiraš tu ljubav koja traje do kraja života. Ja pričam o večnim A ljubavima. koji ti je od tih filmova omiljeni? Kad Uh, kažeš pogledaj. ima tu dosta filmova. Evo sad si me Mislim, uz uhvatio. koji plačeš, recimo, ako plačeš. Pa ne plačem, ali na primjer ja mnogo volim erotske trilere, izuzetno volim erotske trilere i poslednje dobre filmove koje sam gledala, znaš šta ja volim? Bože, kako se zove, onaj heroj iz Košara, kako se zove, Bože, stade mi mozak, to je jako dobar film. Ajde, od stranih volim 365 dana, odmah ću ti reći, tu je sa čuvenim ovim Big Bossom i onom njegovom koji ima istu kosu kao ja. Zaboravila sam sad kako se zove, gledala sam ga pre 2-3 godine, ne stižem sad i da gledam filmove, jer čitam knjige. Sad ne gledam filmove, nego čitam više, zato ne mogu odmah da se setim. A Karaula. Karaula, 365 dana i Karaula, neko budu moji izbori sad za ovaj moment. Karaula, da, za Ali gledalce obavezno koji pogledajte. ne znaju, na makedonskoj granici se Jeste. dešava još u vreme stare Jugoslavije. Tako je, i velika fatalna ljubavna Kad- priča za vreme rata. Tako je. Fenomen. Odnosno, rat nije ni počeo još. Tako je. Ali i 365 dana da pogledaju, obavezno. Sam Don Massimom, tako je, setila sam se. Dobro, a da se vratimo sad na ovu politiku. Ajde. Ovo pričamo pre 1. novembra. Se Da. plašiš tog dana ili 3. ili neki kažu i 17. je dan studenata, pa će možda tad nešto da prave. Znaš kako, strah je nesigurnost u sebe. Ja sam operisana od straha još od malena jer sam se A sama ne borila. mislim lično, nego da li se plašiš za ovu zemlju Ne. da će da opet da krenemo unazad? Ne mislim zato što mislim da su se ljudi opametili i da su skapirali o čemu se ovde radi. Da je ovo sve iskorišćeno da se digne obojna revolucija, da se sruši Aleksandar. I to je evidentno. Mislim, ja bih samo voljela da se konačno sazna istina o padu Nadstršice, jer mnogo ljudi misle da je to bio teroristički akt i da to nisu čista posla. Nemoguće da Nadstršica tako padne. Ja spadam inače u te za koje smatram da to nisu čista posla. Pa dobro, svakako bi istina bila najlekovitija, kakva god bila, da saznamo i da je tako i da nije tako opet, ali ne znam. I voljela bih da se malo relativizuje stvari i da se malo smiri stanje u medijima, u smislu da i opozicioni mediji ne budu tako krvavo opozicioni, nego da imaju politiku rada da ugošćavaju i ljude različitog mišljenja, kao i mi što radimo. A jesi imala ti neke neprijatne situacije? Onako, jedno vreme je stvarno bio zavladao neki kao histerija da ako ne misliš tako kao oni plenumaši, to onda Znam šta se nešto dešavalo Ja na ulici inače- ili negde. Ja živim na Dorćolu, to je blokaderski kraj. I ja poznajem puno blokadera i faktički, kako ti kažem, ja sam uspela da sa njima nađem zajednički jezik. A sad kako sam ja to uspela? To se vidi po mojim emisijama. Ja drugačije vodim emisije u odnosu na druge voditelje koji podržavaju vlast, zato što ja imam jednu tu umerenu crtu i nikad nisam imala ni jednu negativnu stvar na ulici. Zato što ja to kada radim, kako da ti kažem, ja kritikujem na bazi politike, ali nemam mržnju ni prema njima, ali ne dozvoljavam ni da oni imaju prema meni. I imaju jednu dozu strahopoštovanja prema meni. Dobro, jako. Okupila sam ih u kraju svojom ljudskošću i nemaju srca da krenu na mene. Znaš, nekoliko njih mi je došlo i rekla, mi bi volili da te mrzimo, ali mi ne možemo da te mrzimo. Ako se sećam dobro, i Đilasa si razoružala, da tako kažem, na sudu. Da. Ja uvek kažem, Dragan Đilas je na sudu prema meni bio previše emotivan. Ja čak u jednom momentu sam pomislila da li je to moguće. On je stvarno čovek, on je ispao prema meni fair. Znači, on je rekao, ti nisi pokvarena, nisi zla, ja povlačim tužbu protiv tebe i tako je stvarno bilo. Majke mi moje. Tako da imam ja to nešto. Ne kaže, ja sam Kako bi s Marinikom? Marinika me mrzi. Marinika me mrzi zato što me Đilas gotivi. I što ja imam to nešto, kako bih rekla, nije to žuto u meni. Nemoj da me shvatiš pogrešno, ali ja imam to nešto urođeno, otmeno, što njih privlači kod mene. A britka sam na jeziku i ja znam da je njihova najveća patnja to što ja nisam na njihovoj strani. A ne mogu da budem na njihovoj strani jer izdaju državu. Da ste zvali nek? Pa bilo je tu svega. Ali ne mogu, ja sam rekla da ja nisam iz te priče. Ja ne mogu da izdam državu. Nisam ja iz te priče. Ja sam uvek uz državu. Da li to bio Vučić, da li bio Pera, Mika, Žika, ja ne mogu da izdam svoju državu nikad u životu. Znači, nije to stvar da li je Vučić ili nije Vučić. Stvar je u tome da ću ja da podržavam svakog ko je na strani moje države. Znači, ja Aleksandra podržavam zato što radi ispravne stvari za ovu zemlju. Da ne radi, ne bi ga podržavala. Ja iskrenije kažem. Ja njega poštujem zato što je veliki patriota. I zato što je se dokazao svaki put kao veliki patriota. I veliki čovek. I Vučić stvarno to ima u sebi. I sad njima je to krivo. Znaš.
Vidi, ovo mi je bio zanimljiv razgovor, jer inače uopšte nisam, tako sam sebi rekao, neću ništa da smišljam neka Da. pitanja i to, baš hoću da vidim gde nas odvede u kom pravcu i mislim, meni je Ja sam ti faktički taj fini kanal balansijero, razumeš, između svih tih zaraćenih strana. I zato mi je program toliko gledan i zato me puno gleda i opozicije i sve, ali ne treba meni ni zameriti sa te strane, jer ja sam odrasla na emisijama i Olivere Kovačević, i Marića, i Adanje Polak, ali prevashodno u tom političkom smislu Bojane Lekić. I znaš, Olja Kovačević je na drugoj strani i prozlela je se stvarno i radi neke stvari koje ne mogu sada opravdam, ali dobro, to je njen stav. Ali ne mogu da je osporim da je vrhunski radila te emisije koje sam gledala i da sam ja odrasla njenim emisijama i ostao je taj jedan pelcer nje u meni. Samo što sam sad na drugoj strani odnosu ne znam na nju. kako ti vidiš ove napade, ja to uvek se svađam s ljudima, mislim, zbog tebe se isto često svađam, to je jedno pitanje koje sam teo te pitati. Onda, kako ti reaguješ kad tako, mislim, kad meni dođu pa kažu, a jao, pa šta ćeš ti kod nje, pa kako, pa vidi kako, znaš, jel te to negde pogodi malo ili uopšte ne? Zato što ti ljudi koji to komentarišu bi jedva čekali da dođu u emisiju. To su ljudi koji će da zovu sutra Vučića ili Željka da im završe da dođu kod mene u emisiju. Zato što ja ne pozivam bilo koje ljude. Znači, kod mene moraju da budu televizični ljudi i ljudi koji su živopisni. Mene, ministri koji će da dođu da izdeklamuju ono što im je u agendi u emisiji, uopšte mi nisu potrebni. Ja sam to milion puta rekla, oni mi samo skidaju rejting. Znači, moj rejting drži životne priče. I vratila sam se životnim pričama i ne želim više uopšte da radim toliko politiku. Mislim, ja uopšte nisam ni želela da radim političare, nego sam ja od 5. godine osuđena. Oni su pronašli mene od Slobodana Miloševića u kafani Dva brata od malena. Znači, on me obožavao do dan danas i prvi muž mi je političar. Ja ih uopšte nisam tražila. Oni su sami mene pronašli, vole da rade sa mnom. Ja bežim od njih. To, ajde da završimo jednim pitanjem. Je li bilo dugo si sad već dugo u tom svetu gde zaista ima svega i svačega? Bilo nekih nepristojnih ponuda tih političara ili... Na početku karijere koliko hoćeš, dok oni nisu... A šta su? Ne zanimaju imena, nego šta oni nude u stvari? Pa nude da im budeš, mene su na početku karijere svašta nudili su mi da im budem švalerka, šta ti je zarad neke pozicije u medijima i tako dalje. To je osnovno, posebno što imam tu fatalnu energiju za muškarce. Ja da sam htjela da budem đavo u tom kontekstu, ja sam razvela pola estrade i pola politike. Ja nikad nisam želela tu svoju fatalnost da upotrebim u te zle svrhe, nego u svrhe toga da ja formiram svoje porodice. Jedna je iza mene, pa faktički i druga vanbračna koju sam imala do skoro. Sad zaista imam velike planove kada je moj porodični život u pitanju i ja smatram upravo da treba što više govoriti o tome da treba na vreme formirati porodicu. Dobro, ali šta ti pomisliš sad kad znaš za te neke koji su ti nešto... Živi su i zdravi su i srećem i svaki dan. Nudili kad ih vidiš kako paradiraju sa ženom, sa decom, kako glume te vrednosti. Pa šta misliš, što ja kažem u emisiji, znam s kim spavate, šta radite, nemojte bar da glumite porodične i oženjene muškarce. Vidi, to je taj dvostruki moral. Ja smatram da čovek koji nije usmeren na jednu ženu u datom momentu ne može da da velike rezultate ni u sportu, ni u fudbalu, ni u politici, ni u voditeljstvu i nigde, jer to ti je rasipanje energije. Treba biti hrabar i da iskreno živiš svoj život i zato ću uvijek da cenim ljude koji imaju tri braka iza sebe, nego ove koji imaju jedan brak, a varaju ženu na svakom koraku. Sad pričaju Nebojši Pavkoviću pokojnom, imao je buran život 4 braka, pa normalno, lep, uspešan, poželjan. Dok je voleo, bio je s jednom ženom. Kad je prestao da voli, imao je drugu. Svaku koju je voleo, svaku je ženio, svaku je napravio decu. Allah mu majka, neka mu je laka zemlja, daj više samo Nebojše Pavkovića da imamo. A ne muškarci danas sve kukavice i mukice. Allah mu majka. Blagolom kod ovijeka živi, imao se rašte i roditi. Da si ti mene pitala ovo zadnje pitanje, ja bi sve ovako isto rekao, možda ne tako lepo kao ti. Kaže, buran život, pa nije buran život. On je iskren čovek, on je i živeo svoj život. Žene koje je voleo, ženio, to je časno i pošteno. A ne danas uzmu, zabavljaju se s ozbiljnom djevojkom i kad treba da ožene, uzmu pobegnu ko kučići. Jer nemaju hrabrosti da zagrizu da ožene ženu i da se posvete porodici. Takve muškarce bi stavila na poseban stumb srama. Znači, mi danas imamo deficit pravih muškaraca. Žene su postale jače od muškaraca. Sve manje i manje jakih muškaraca. Dobro. Imaš nešto što bi ovako rekla, pošto počeli smo tim da je danas specifičan dan, faktički ulaziš u... Novu solarnu godinu. Da, ne znam kako to kod rođendana se računa u odnosu na te solarne, lunarne i ostalo, ali... Pa, ulazimo u jednu novu godinu. Ova, da se više nikad ne vrati, zaista mi je bila i teška. Ulazimo u jedan lepši period života, krećem iz početka faktički, od nule. Feniks je ponovo rođen.
i sa nekim jasnim svojim ciljevima. Jedan deo tatinog amaneta sam ispunila vezano za moju mamu što me je zamolio. Tu sam mamu usrećila na godišnjicu njihovog braka 10.10. sad. A ovaj drugi deo amaneta se odnosi na mene i na moj privatni život i to ćemo polako sad da sređujemo i igraćemo mi na našoj svadbi. Na moje svadbi. Da, javljaj. Ali ćeš Na znati sa našoj kim. nećemo sigurno. Ali na tvojoj hoćemo. Na mojoj. Ništa. A Hvala pre ti puno. toga na mom rođendanu. Je to u Hvala ti- redu? Da, to se podrazumeva. Hvala ti puno i hvala ti uopšte i izborom mesta na koji smo došli. Evo, završit ću još samo time da stvarno je... To je Srbija i to je život. Od groblja do veselja i svadbi, to ti je život. Sve je život. Život ima i lepe i teške momente, ali najvažnije je uvek izvući lekciju i izvući ono najbolje. Šta god da nam se u životu desi, treba da izvučemo iz toga najbolje i da nam to bude podstrek, kao što je meni smrt mog oca sada podstrek, da svoj život apsolutno onako još više osnažim i da od sebe napravim. Ja sam već institucija, a sad idemo, pitao si me šta želim, sa institucije prelazimo na imperiju, pravim imperiju. A za imperiju je uvek potrebno dvoje, ne može jedna. Institucija je jedna, imperija je uvek dvoje. Tako da, idemo dalje. Ništa. Hvala ti.